Problem sa koncentracijom, mirovanjem i razmišljanjem pre nego što se reaguje sve se češće registruju kod dece. Šta uzrokuje poremećaj pažnje i zašto je kod savremenih generacija to mnogo češće nego kod pređašnjih, objasniće nam Aleksandra Mračin, vaspitačica i autorka vežbanke za razvoj pažnje. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Vi ste evo autorka jedne zanimljive vežbanke, zanimljive kažem s razlogom jer sam je prelistala i zaista je potrebno da malo razmislimo i poprilično interesantno kroz igru deca mogu da rade i da popunjavaju ovu vežbanku. Sutra će biti ona predstavljena u Ečegu, ali ono što je važno da kažemo jeste, pošto vi ste neko koji u struci ko radi sa decom, kada možemo da registrujemo kod dece da imaju problem sa pažnjom? Pa uglavnom se problem ne detektuje pre četvrte godine i dijagnoza se ne postavlja pre četvrte godine, ali u najčešćem broju slučajeva bude vidljiv tek sa polaskom u školu, kada se pred dete stavljaju veći zadaci, kada pažnja treba da je dugotrajnija, znamo da čas traje 45 minuta, kada ono treba da se seti svojih zadataka, što školskih, što domaćih. Ta deca zaboravljaju da ponesu materijale za rad, gube materijale za rad i onda uglavnom tek učiteljice negde primećuju taj problem i skreću roditeljima pažnje. Evo, ovo je jedna interesantna vežba spajanja ovih tačkica. To se sećam i kada smo mi bili mali. E sad, koliko je to današnjoj deci zanimljivo, odnosno koliko imaju strpljenja da sede i da spajaju tačkice? Pa, upravo se o tome radi. Što su oni previše izloženi ekranima i jednostavno njihov mozak drugačije funkcioniše nego mozak deteta pre 30 godina. Stimulusi se smenjuju mnogo brže. Tome vežbanka i služi da oni uspore i da imaju usmerenu pažnju na određenu aktivnost, određen vremenski period. Koliko je vama, eto kao vaspitaču, teško da im zadržite pažnju ovim sadašnjim generacijama s obzirom na te brze stimulacije koje dobijaju putem tehnologije? Koliko je teško zainteresovati ih nečim što ste mogli vrlo lako da zainteresujete dete pre 20 godina? Ma, pre samo 5-6 godina. Razlika je drastična između generacija pre samo 5-6 godina i ovih generacija danas. To je nešto na čemu mora da se radi planski i sistematično. Nijedno znanje, nijedna sposobnost ne može da se razvija stihijski. Sve mora da ima početak, sredinu i kraj. I ukoliko se na nečemu radi sistematično i planski, onda možemo očekivati rezultate. Evo, šta uopšte i koji su faktori, znamo sad, moderne tehnologije, deca bukvalno već sad kao, ne znam sad koliko je to dobro ili loše, ali roditelji već bebama od 5-6 meseci daju da gledaju telefone i na taj način negde pokušavaju da ih smire. Kako ih posle navesti na to da je, evo recimo, jedna ovakva vežbanka pravi način da upotpune svoje slobodno vreme? O tome se i radi, što je apsolutno zabranjeno i preporuka Svetske zdravstvene organizacije je da deca do druge godine, do 24. meseca uopšte ne budu izložena nikakvim ekranima. Svi mi roditelji znamo da je to negde nemoguće, ali to zaista treba svesti na minimum. I onda imamo posledicu poremećaja pažnje koji nije genetski uslovljen, koji je prosto uslovljen neadekvatnom stimulacijom. Neadekvatna stimulacija jeste stimulacija od strane ekrane, prosto ekranizacija deca. Da, koliko je važno da vi kao vaspitači zajedno sarađujete sa roditeljima, jer vi radite jedan važan posao u vrtiću, a sa druge strane oni odlaze kući da će dobiti telefon ili tablet ili televizor. Koliko je važno da vi uspostavite taj kontakt i koliko uspevate u tome? Neophodna je saradnja i jedino kroz saradnju i obostrani trud može problem koji već postoji da se sanira. Govorimo o deci koja nemaju genetsku predispoziciju za poremećaj pažnje i hiperaktivnosti, nego prosto o današnjoj našoj deci, većini naše dece koja taj problem imaju prosto usled neadekvatne rane stimulacije.
Evo sad lepo gledamo sve ove vežbice koje ste ovde objedinili, pa između ostalog, sem ovog spajanja tačkica, ima jedna lepa vežba da se makazicama secka putanja. E sad upravo to, s obzirom na to koliko su nam sad zbog ovih modernih tehnologija i zbog savremenog načina života deca uz, kao što je Senka rekla, tablet i telefone, evo radeći sa njima, radite sa preškolskom decom, koliko upravo imaju taj problem? Znamo i kada su nam učiteljice kasnije jednom prilikom dolazile u goste, ne znaju da drže olovku, ne znaju da seckaju. Motorika im je katastrofa. Da, fina motorika, ali i fina motorika je isto na čemu mora da se radi sistematično i planski. Po starim osnovama predškolskog programa, koji je bio na snazi do pre neke dve godine, smo imali plan i program kroz koji se to razvijalo. Sada, po novim osnovama predškolskog programa, deca prosto imaju slobodu da rade negde sve po svom nahođenju. A nama je doslovno zabranjeno da namećemo takvu vrstu aktivnosti. Mi možemo deci da ponudimo, a deca mogu da prihvate ili da ne prihvate. Zabranjen je frontalni rad sada sa decom predškolskog uzrasta. Aha, znači sad u predškolskom, ako im date nešto da uče, a on kaže ja jednostavno neću da učim, ne mora, a onda posle kad dođe u prvi razred, evo, radimo slovo A, i onda dođe i kaže šta, evo, ja neću. Da, da, onda nema tu mogućnost. Onda tamo nema mogućnost, nego mora se učiti. To je raskorak između predškolskog i osnovne škole gde je ministarstvo jednostavno nije uskladilo ta dva programa. Da, da li je pogrešno misliti da deca koja imaju poremećaj pažnje nisu inteligentne? Koliko je to inteligencija povezana sa tim? Ne, inteligencija nema veze. Poremećaj pažnje ima genetsku predispoziciju u osnovi, odnosno ADD i ADHD, ali deca koja imaju graničnu inteligenciju i ispod prosečnu inteligenciju, oni će imati loš uspeh u školi. Deca koja su prosečne inteligencije i nadprosečne inteligencije neće imati problem. Bez obzira ako imaju poremeće pažnje. Bez obzira na poremeće pažnje. Dakle, mogu da nadoknade svojom inteligencijom to što imaju. Da kompenzuju, da. Kako vi kada radite sa decom, na koji način radite upravo sa njima koji imaju neki vid poremećaja pažnje? Pa najbolje je kada se vežbe osmisle za svako dete ponaosob u skladu sa svim njegovim sposobnostima, sa celokupnom ličnošću. Rade se različite vežbe od vežbi ovog tipa koje se nalaze u vežbanci, ali je mnogo veći značaj svakodnevnih aktivnosti i usmeravanja roditelja na koji način njihovo dete treba da provodi slobodno vreme, koje su to igre koje dete treba da igra, ali nismo mi izmislili toplu vodu. Mi smo svi tako odrastali pre 30 godina, samo treba da se setimo kako smo mi odrastali pre 30 godina. A zašto stalno pričamo o tome? I vi kao vaspitači, i evo Mira je spomenula da su nam bile i učiteljice, uopšte pedagozi i prosvetari, svi i mi kao roditelji pričamo o tome eto kako smo mi nekada lepo, a opet kao roditelji pravimo brojne greške. Zbog čega je to tako? Pa negde mislim, ovaj ubrzan način života. Mi smo imali divno djetinjstvo, zašto sada ne pružamo to? Definitivno, naši roditelji su verovatno u 2015. većina roditelja bila kod kući, došli su sa posla, mogli su da posvete svoje vreme nama. Mi smo jako mnogo vremena provodili napolju u slobodnoj, nestrukturiranoj igri. I to je upravo ono što današnjoj deci nedostaje. Roditelj se boji da pusti dete od 7, 8, 9 godina da se igra ispred zgrade sa vršnjacima. I to danas nije retkost. Većina roditelja se boji. Većina roditelja se boji da pusti dete u 3. razredu osnovne škole, da prođe 2 bloka, da ode u školu. Tu je negde strah koji je prosto, eto, serviran. Ja prvenstveno mislim medijski više nego na osnovu realnih životnih situacija. Da, i evo, Aleksandar, da tako i zaključujem ovaj razgovor, kad nas sad gledaju roditelji dece koji imaju poremećaj pažnje, šta biste ih vi posavjetili ako govorimo o tom predškolskom uzrastu, na koji način da rade sa svojom decom? Evo, upravo ono što ste rekli, kada dođu kući. Osim, eto, vežbanka, danas, odnosno sutra u Ečeku je promocija, šta biste ih rekli? Deca koje imaju dijagnostikovan poremećaj pažnje moraju da idu na psihoterapiju. To je u tom uzrastu najčešće kognitivno-behavioralna terapija.
treba da idu kod defektologa, da se radi reedukacija psihomotorike, da se radi relaksacija i da se rade specifične vežbe, a to su upravo te igre kroz koje će dete unaprediti pažnju. Odlično. Za sve one koje smo zainteresovali, Edtech sutra u koliko sati? Od 17 do 19. Hvala puno. O ovoj temi će se govoriti. Hvala vam. Hvala vam puno.